Branko, aj se javi. Pa ne mogu kutam ne spi. Kakak se jebe mater. Er Srbija. Ili ja, kako vam je lepše. Kaži. Kaži gospođu. Gospođici, izvini, kaži. Da. Za kati je kapi. 2. jun. Daj mi broj kart. Evo, sad ćemo da kućemo. Aha. Dobro. Kako se zoveš ti, gospodin? Gospodin. Violeta, što lepo ime. Pa ovako, sve što mogu da kažem Violeti je da neće nigde da leti. Do daljnjeg ne se kireće, gospodin. Samo da kusnem nervi. Neće nigde da letiš, gospodin. Pa nema. Nema aviona, još je korona. Pa ništa, ja ću da ti kuda. Pa mogu da ti zamenim, ali za... Pa ne može, Peto. Ne može, to možeš sad da vidiš sa Air France. Pozovi i kaži, Aca me poslao da vidim koja je cena. Vule vuku, šekavek mak. Jeste. I za Air Srbije, jeste. Ajde, Violeta, ostani da... Ćao, Violeta. Ćao, Violeta.